Ja sam izabrao ovo mesto da vam se odavde obratim i to nije slučajno. I da vam ništa ne kažem, vi ćete sami shvatiti šta je moja poruka. Ovo je moja lična karta. Ovo je lična karta mog rada za ovu mesnu zajednicu i saveta koji sam ja predvodio. Nije samo ovo. Iza ovog divnog objekta mi smo planirali i već dosta toga i krenuli da realizujemo u smislu izgradnje jedne prave dostojne pijace, a ne ovo što su napravili da bi se prikazali za izbore. Mi smo planirali stazu za odmor sa platanima. Onaj prostor na kraju ovog platoa iza je planiran za sportske aktivnosti, za našu mladost. Ja vam mogu odavde sada obećati, ako budem izabran, ja ću biti onaj što sam bio do sada. A vi, molim vas, dobro proučite oba kandidata i glasajte za onoga za koga stvarno vođeni razumom, vođeni srcem i logikom i istinom, za toga glasajte da bi vas takav čovjek tamo predstavljao. Nama treba čovjek koji će pre svega da rešava probleme naše lokalne probleme, a ima ih puno. A ja ću to sigurno raditi jer ja živim ovde. Kokore, ovo je tako ovdje. Da, mi smo htjeli napravimo pijet, da bude skroz pokrivena. Da bude astršnica, a ispod da budu ove. Yes. Yes. Znači da bude ovako tezge s jedne strane, tezge s druge strane i pokriveno skroz. Ali ovo je bolje. Da, ovo je bolje, niko ne gleda. Trebalo mjesto za par, ovo trebalo je 3-4 mjesta, 5 za par. Neće, nikad neće ovo živjeti. Niko ne gleda. Pogledajte, ko cigani iz udare.